Šta me pokreće svakog dana? Ritam pozitivne energije. Šta me motiviše u svakom trenutku? Ukus koji uzbuđuje. Šta me inspiriše? Energija koja nikada ne spava. Sve ovo nalazim u No Sleepu koji uvek prati moj ritam. U ukusu koji osvežava svaki moj trenutak i energiji koju mi daje da se prepustim noći. No Sleep je tamo gde su sva čula budna. No Sleep je tamo gde je moje vreme.